Profesor Miletić, vaš stav po ovom pitanju, šta očekujete od nove vlade, da li ste iznenađeni kadrovskim rešenjima? Pre svega, moje gledišta na novu vladu su zasnovana na izazovima s kojima se Srbija sreće. I ja kad posmatram šta to sve može da znači za Srbiju, ja pogledam, mi zaista smo u jednom teškom periodu kada COVID prosto još uvek mu se ne vidi kraj. A kraj će biti onog trenutka kada imamo vakcinu i kada možemo da predvidimo da svi koji su ugroženi i primarno ugroženi mogu da se zaštite i ne budu više ugroženi. U tom kontekstu ova vlada, po mom viđenju, će trajati baš toliko koliko ćemo biti sigurni da smo pobedili COVID, ne mi, nego na globalnom nivou, ja to tako posmatram. Tako da ova vlada je ušla u krizu COVID-a i ona će zatvoriti celu tu krizu, to je jedan aspekt. A drugi aspekt je naravno ovo što je kolega Milivojević nagovestio, zaista mi nemamo u parlamentu reprezentovan onaj deo Srbije i onaj deo populacije koji prosto nije želao u prethodnom izborima da učestvuje. Smatram da je to pogrešna bila odluka i vrlo je važno za Srbiju da je jedan poslanik ušao njihov, ali je i taj jedan predstavnik tog dela ljudi koji u Srbiji drugačije misle i koji mogu da brane taj stav. Znate, sada u parlamentu vi imate poslanika manjine, ne znam, Ugljanina, Sulejmana Ugljanina, koji kao krši tu harmoniju. A mnogo bi važno bilo da čujemo i druge glasove, evo, kao što je Cvetin Milivojević naveo neke aspekte drugačije. Pa da se ta sučeljavanjem tih razmišljenja, ništa ne znači da je jedan ili sto. Mnogo je važno kakve argumente taj jedan čovek ima. Hoću da kažem, smatram da je to pogrešna bila strategija i to je dobra prilika za godinu i po dana da se popravi taj aspekt, jer jedina prava borba je borba ideja. Jedina prava borba je borba kvalitetnih ljudi, odnosno ponuditi kvalitetnije ljude nego što ih gledamo, pretpostavka ako imamo, ja se nadam da uvek ima boljih. I uvek i u opoziciji i u opoziciji postoje još bolji ljudi. I to uvek mora da težimo i kao društvo da filtriramo što bolje, što kvalitetnije ljude. A ne možete bez konkurencije, ne možete bez sučeljavanja ideja i karaktera na kraju krajeva. Tako da, ovo je dobra prilika. Ja mislim da je to dobar potez. Ja ne vidim tu nikakav problem. Mislim da opozicija, ovaj deo koji nije participirao u izborima, da može da se spremi u narednih pola godine, da u narednih, posle godinu i po dana, odnosno ono je druga, sledeća godina, se posveti praktično jednom žestokom idejnom borbom, formiranje određenih koncepata, ponuditi određene ljude. Do sad su bili haotični, bez ideoloških, kako da kažem, osnova na nekim. Svako je bio na svoju stranu, imali ste i ekstremnu desnicu, i ekstremnu levicu, i proruski, i proamerički, i proevropski. Znači, ne možete da, to ništa ne znači onda u političkom životu. Vi morate da imate određeni pravac. Formirati opoziciju po principu ne sviđa mi se Vučić, dole Vučić, je besmisleno. To nema nikakve smisla. Ponudite ono što u stvari nedostaje Srbiji, ako to zaista nedostaje, narod će prepoznati možda prvi put u manjem segmentu, sledeći put u većem, ali vi imate legitimitet borbe. Tako da ova vlada je vlada kompromisa, uslovno rečeno, i dalje. Ja bih volio da nisu neki kompromisi pravljeni kadrovski. Očekivao sam još manje kompromisa. Ova vlada ima malo čistiju situaciju nego prethodna s moje tačke gledišta. Manje ljudi koji su navezani na strukture vani, na neke uticaje spoljne i tako dalje, jer po mom dubokom ubeđenju ne možete da zaštitite interese svog naroda i svoje države ukoliko pojedini članovi brane interese drugih država, a sede u vladi. To je prosta računica, znate, energetski sektor do sad je pokrivao SPS i smatralo se da je to i ruski interes i da oni čvrsto stoje i za, kako se zove, Bajatovića i ne znam, cijele te strukture. Ovog puta je, i spojim je iz ruke taj energetski sektor, spoljna politika je u kontinuitetu isto bila pod ruskim uticajem. Ovog puta opet dolazi čovek, mislim, ja se nadam da po mom nekom ubeđenju Selaković je solidno rešenje, verovatno može i bolje, možda neko ko je profesionalno se bavio diplomatijom, ugleda, pa da proba da
po struci nekako malo napravi taj proboj, ali sve jedno, ovo je ako političko neko rešenje, ovo je dobro rešenje isto, s moje tačke gledišta, u odnosu na prethodna rešenja, na kako je to politizovano i tako dalje. Znači, mi imamo i izmenjenu sliku, ali opet postoje neka čudna rešenja gde vi imate ministre koji nemaju nikakve dodirne tačke sa određenim resorima, a postavljeni su nekim političkim... Pa, otkud znam, evo sad, možemo redom, evo, recimo, Ratko Dmitrović, kakve veze on čovjek ima sa porodicama, ne, borba za porodicu, novinar, čovjek, eto, ima nacionalnu jaku komponentu, ima neku borbu svoju, ali tu nigdje nisam ja čuo od njega nikada se brinuo o porodici i perspektivama nataliteta ili čega već, tako da, ja to nisam vidio. Sad, možemo dalje da pričamo, evo, ministarstvo, ne znam, obrazovanje, kako se zove, nauke i... ne znam kako ga vi zovu, i tako dalje, obrazovanje i nauke, recimo. Eto, Ružić je jedan fin mlad čovek, ja mlad, više nije ni pitanje koliko smo više i mladi, sad to treba sad diskutovati, ali jedan vrlo inteligentan, sposoban čovek, i tako dalje, ali nikakve on veze nema, niti je bio profesor, niti se bavio naukom, niti čovjek političar od karijere, ceo život, i tako dalje. Ne znam šta može da uradi tu, a da to bude neki napredak u Srbiji. Nije, ne vidi se, posebno u skraćenom periodu. Znate, dok se adaptirate, dok shvatite koje su glavne premise, ne možete nešto da uradi. Hoću da kažem, ima tu sigurno još, evo, ne znam, ja isto nisam siguran Aleksandar Vulin, kakav doprinos može ministarstvu policije da da. Isto to nije mi jasno. Nisam shvatio ni u vojsci kakav bi doprinos mogao da da, ali eto sad, evo i dobio priliku i u policiji da daje neki doprinos. To nije jasno. Čovjek koji nije iz te branše, tako da je. Imamo vremena da analiziramo, da.